bili smo prošle godine i sad odlučili smo da se skupljamo svake godine, da se to ne zaboravi, da ne bude kao i pre, posle 20 godina, pošto je to puno vremena. Mi smo ovdje prošli 4 godine u mljekarsku školu, bili smo internat. Živjeli smo kao braća, maltene, i to je istina. I kad se čujemo i ovo, kad se vidimo, to je nešto za nas nezamislivo. Mislim, to je, ne može da se kaže rečima i tako. Da li možemo da kažemo kada ste bili u Pirotu, u vreme Titovog Velesa ili samo Velesa? Da, u vreme Titovog Velesa, 87-91. To je to vreme bilo, lepo. Zadnje vrijeme ono lepo što smo platili i tako. Završili ste jednu stručnu školu koja je popularna, eto, bila i u bivšoj Jugoslaviji. Jesu. I danas u Srbiji. Da li, čime se danas bavite? Danas se bavim ugostiteljstvom, pošto ova naša struka u Makedoniji, eto, nažalost, u Srbiji da, imalo je posla, ali u Makedoniji nije to imalo. Imali su mljekare, što je bilo normalno, međutim, ono stipendije i tako dalje, to nisu nam, eto, pružili da to bude još bolje. Da se trudimo i više, da idemo dalje. Međutim, kako vidimo danas, da i ova mljekarska škola polako, kao zanat, izumire. Znači, i tražimo svoj put i tako dalje. A koliko dugo ste ovih dana u Pirotu? Da se Pirot promenio iz onog vremena kada ste nekada bili mladi ovdje? A promenio se, i sad smo baš to prišli kad smo išli u ovom ulicom, da su bile tu drva i tako dalje, sve je to posećeno. Promenio se, da, ali za nas nije se promenio. Mislim da uvek Pirot, ću napomenuti opet, da je kao, ne znam, prvi ili drugi grad u životu mome, pošto odavde sam uzeo pravac u životu.